Ja i u ovoj svojoj kampanji započeto i stalno napominjem da ovo što će biti u aprilu je borba između nestanka našeg i opstanka. Znači nestanka kao naroda i nestanka kao države. Mi smo doveli sebe u jednu takvu situaciju. Nestanak nam je zagarantovan vezano za sva ova zagađenja. Nije tu samo Rio Tinto, Srbija je kompletno izbušena. Zemlja je kompletno pokupovana. Od Vojvodine na ovamo, mi ne znamo ko su stvarni vlasnici. Nama se može vrlo lako za kratko vreme dogoditi da budemo narod na teritoriji koji su naši preci krvarili da bude oslobođena i da bude naša, a da zemlja bude tuđa. Tako da otuda i ovo celokupno ponašanje i nezainteresovanost, da kažemo, medija za ljude poput Tufekčića kao domaćina, kao proizvođača povrća, hrane i tako dalje, i mnogo je zanimljivije da se slušaju neke druge gluposti, neke druge situacije, a to da li je, on je dobio tretman u tim medijima kao jedan čovek kome se to desilo, iako je, kao što znamo, odbor u Šapcu. Tako da je žalosno. Ja sam danas nestao iz svih vesti koje su radile televizije, koje se kunu u profesionalizam i koje su bile i došle, i lepo je što su došle ispred predsedništva, ali nekako kako su sati odmicali, čak i onaj deo izjave koje je dao sam Dušan o meni je nekako nestao. Tako da, pošto se to ne dešava od juče, već se dešava više puta, tako sam isto nestao i kad sam došao na protestni miting u Šapcu, povodom takođe događaja vezanih za blokade, a znate i sami kako ja izgledam i koji su moji gabariti, mene je teško ukloniti osim namerno, a pogotovo glas ako progovorim još teže da se ne čujem. Tako da u tom smislu kakve agende postoje ne znam, mogu samo da naslutim, jer vidim to i na svojoj koži i na koži mnogih svojih prijatelja i saboraca. I to je jedna od stvari koja se mora menjati takođe uz ovu vlast i uz ovaj režim, a to je ta promena sistema za koju se ja zalažem i ukoliko do nje ne dođe, mi takođe nemamo šta da tražimo, jer će onda ovu vlast, ukoliko padne, naslediti neka manje ili više gora ekipa i nastavit će se sve po starom do konačne propasti i naroda i države.